mestu po zagađenosti u svetu. A upravo 24 sata od uspostavljanja jedinstvenog kontakt centra za prijavljivanje svih zloupotreba u doba koronavirusa primljeno je više od 160 predstavki građana. Da li, kako odmiče vanredno stanje, broj prijava raste ili opada i na koga se građani najviše žale? Dragan Pušara, šef jedinice za reformu inspekcija i gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, hvala što ste došli u našu emisiju. Dobro jutro i pozdrav od svih inspektora Srbije. Koliko su svi inspektori Srbije primili zamerki i pridika i pitanja građana od kako je počela vanredna situacija? Pa ja moram da pomenem pre svega Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave koje zajedno sa partnerima Evropskom bankom za obnovu i razvoj, Naledom kancelarijom za informacijone tehnologije, vlada Srbije uspela da zaista u rekordnom roku od svega 5 dana podigne ovaj kontakt centar svih, jedinstveno upravno mesto svih republičkih inspekcija i da na taj način ubrza aktivnosti koje smo inače imali na formiranju ovog centra. U pravu ste, za prvi 24 časa došlo je preko 160 prijava građana iz različitog opusa, odnosno različitog interesovanja, počeoši od pitanja koje tangiraju rad i uslove rada, zatim pitanja uređenosti tržišta, cena, deklaracija, pa do pitanja koje se tiču bezbednosti kvaliteta hrane. Da, to kad kažete da dakle, objedinjene inspekcije, znači bukvalno to da građani mogu da se požale ako uvide na tržištu da je cena maske previsoka ili da se požale ukoliko su neopravdano uklonjeni s posla, dobili otkaz i tako dalje. Sve na isti broj telefona. Tako je. Znači građani bez obzira da li poznaju ili ne poznaju nadležnosti pojedine inspekcije mogu da se jave na ovaj jedinstveni kontakt centar svih republičkih inspekcija. Da podsjetimo, Srbija ima 44 ukupno republička inspekcija, od onih koji su dobro poznate građanima, kao što su i aktualne u ovoj vanrednoj situaciji, kao što su inspekcije rada ili tržišna inspekcija poreska, pa od onih koji su manje poznate, takođe jako važne, kao što je inspekcija za zaštitu od požara ili za opremu pod pritiskom i ostali koji se takođe brinu o kvalitetu i bezbednosti svakog od aspekata naših života. Pomenuli smo upravo 24 sata, 160 poziva. Kako je bilo dalje, kako je bilo kasnijih dana, taj broj opada ili rast? Taj broj, rekao bi da je u kontinuitetu jednak, ili približno jednak, s tim da se teme menjaju i obzirom da se situacija na tržištu menja, živimo u dinamičnim okolnostima, često i privrednici nisu upoznati sa merama koje se donose dnevno i van vanredne situacije držište je dovoljno dinamično. Sada kada se mere menjaju dnevno, tu su inspekcije da bi postupale ne pre svega represivno, već da bi postupale edukativno i preventivno i zajedno sa onim dobrim delom privrede se uskladila sa onim merama koje nam dolaze često i na dnevnom nivou. Kada kažete menja se ugao, šta se to znači? Ja se opet vraćam na taj prvi dan i prve dane kada je zapravo zaštitna oprema, medicinska oprema bila prvo što nam je trebalo i prvo što smo uočavali da nedostaje. Šta je poslednjih dana najaktuelnije? Prvi dan je bilo pitanje maske. Pitanje broj 1, dakle sada je... I nestašice i cene. Tako je. Što se tiče takođe i poznavanja prilika šta je to jednostavna maska koja je zaštićena cenom jednostavna. Danas je situacija drugačija. Tržište maske je dosta stabilizovano kao i tržište medicinskih sredstava generalno. Tako da sada u prvi plan izbije pre svega pitanja vezana za cene. Dakle, pre svega za cene sveže hrane, svežeg voća i povrća. I tu pratimo da se situacija takođe tako je omogućuje bolje snabdevanje svežim voćem i povrćem. Dakle, pitanje cena je ono što lagano menja. Pitanje cena hrane, voća i povrća pre svega je sada dominantno u odnosu na pitanje cene maski. Takođe, građani su sada bolje upoznati šta je to maska koja je zaštićena merama vlade, šta su neke druge maske koje mogu da budu skuplje. A jesu li upoznati sa, kako da kažem, sa onim na šta imaju pravo da se žale i onim što su pravila tržišta i na šta ne mogu da utiču? Naime, nije svako poskupljenje kažnjivo. Ima poskupljenja na koja ne može ni inspekcija da utiče. Tako je. Upravo zato to jeste osnovna funkcija inspekcija, da i građanima i privredi pomognu da razumeju situaciju i da razumeju propise i obavezujuće standarde da se njima prilagode. S druge strane, građani ne moraju da znaju koja je nadležnost, koja je inspekcija ili kojeg državnog organa i slobodni su da pozovu i ovaj kontakt centar republičkih inspekcija, ali i sve druge kontakt centre i da se upoznaju sa pravima i obavezama. U pravosti, znači, tržište nije ograničeno, ograničene su pojedine robe i usluge i u skladu s tim inspekcija i postupa, upoznajući s jedne strane građane, s druge strane i privredu o tome šta su prava i obaveze. Malo pre sam vas prekinula, kad ste počeli da nabrajate, govorili ste o cenama, šta je još što brine i što su pitanja građana, imali ih iz oblasti radnog prava, pošto je to aktuelno? Pre svega, oblast radnog prava je takođe aktuelna, dakle, poslodavci postavljaju niz pitanja koje se tiče poslovanja, mi to sve verno beležimo i kroz Naledov centar, a i kroz saradnju sa drugim poslovnim asocijacijama prosleđujemo ekonomskom timu vlade koji će danas izaći sa setom mera za oporavak
A privredne pitanja su različita, ona se odnose ne samo na rade, nego i na uslove rada, dakle na uspostavu linijskih prevoza do posla i sa posla, zatim je dosta ljudi koji su zabrinuti kod firmi uvoznici, recimo robe iz Italije ili Španije. I sijaset drugih pitanja koji se tiču obezbeđenja osnovnih uslova za rad u vanrednom stanju. S druge strane, naravno, ljudi su i poslodavci se pitaju na koji način da regulišu PDV, kako da regulišu plaćena odsustva sa zaposlenima i ostale pitanja koje su od značaja za rad. I malo pre ste rekli da vi to zabeležite i prosledite kome je potrebno. Pretpostavljam da se to odnosi na ove sugestije kada je reč o zamerkama. Da li inspekcija momentalno izlazi na teren ili ste i vi ograničeni vanrednim stanjem, ograničenošću kretanja i tako dalje? U koliko slučajeva ste intervenisali? Da, pa Srbija ima 2173 republička inspektora. Dakle, to su ograničeni resursi i mi se trudimo da u okviru reforme inspekcije pređemo iz onog starog represivnog u ovaj novi edukativno-preventivni model koji je baziran na analizi rizika. Dakle, potrebno je što više podataka o privredi Srbije. S jedne strane imamo i pre vanrednog stanja situaciju u ekonomiji da imamo želju da se što više investitora i preduzetnika registruje. S druge strane imamo želju da pređemo na taj nadzor koji počiva na analizi rizika i koji podrazumiva da mi znamo dosta o privredi, odnosno da znamo koja je dobra privreda, koja je lojalna privreda i ko su oni koji eventualno i u ovakvim situacijama pokušavaju da zarade u mutnom i svesno se nalaze u sivoj zoni. Dakle, i ovaj kontakt centar nam pomaže da kada neko podnese predstavku, da se ona registruje. Naravno, onaj koji podnose može da bude anoniman, s tim da je onda i sam rizik predstavke manji nego ukoliko se neko registruje da pune podatke o eventualnoj neusklađenosti sa propisima ili obavezujućim standardima. I ta predstavka odlazi u direktno nakon analize naših operatera nadležne inspekcije, a podnosilac dobije informaciju da je ona prosleđena. A ili imate podatke od uspostavljanja ovog kontakt centra u koliko slučajeva je inspekcija već intervenisala? Od prvih 160, mi smo postavili svih 160 koje je inspekcija zapremila i već od prvih 160 na 32 je izašla na teren, inspekcija je postupila, odnosno pokrenula inspekcijski nadzor, što znači da su to bile predstavke visokog rizika. Dakle, nama jeste ideja da dobijemo što više podataka, kao što sam rekao, o svakom privrednom subjektu. Ukoliko je podnosilac anoniman, a imamo više prijava na isti privredni subjekat, to automatski diže rizik tog privrednog subjekta i inspekcija izlazi na teren. Takođe, nije samo privreda onaj koja je pod inspekcijskim nadzorom i nosioci javnih ovlašćenja, sudovi, škole, vrtići i ostali javni entiteti su takođe pod ovim nadzorom i moguće je podneti predstavku i na eventualno ponašanje ovih subjekata. Da, i evo samo da podsjetimo, dakle, zamerke mogu da se prijave na broj telefona ili putem na sajtu, je li tako, inspektor.gov.rs, je li? Ne samo na ovom, nego na sajtu svih ministarstava, svih inspekcija. Dakle, mi apelujemo da što je više moguće i privreda, obzirom da republička inspekcija uglavnom pokrivaju oblast koja je interesantna za privredu, ali i građana, popune kontakt formu koja se direktno uliva u e-inspektor, jedinstvenu digitalnu platformu koja radi sa 36 od naših 44 inspekcije ili koliko je to komplikovano. Mi razumemo da postoje građani koji nisu u stanju da popune ovu kontakt formu, da okrenu broj telefona 6350322 i naši operateri će im pomoći da popune ovu kontakt formu koja će nakon toga biti prosleđena inspekcijama. Najljepša vam hvala. Pratit ćemo kako ovo funkcioniše i na koliko zamerki građana je bilo reakcije. Hvala vam lepo. A da li će Silvi...